Ja bih rekao dva prelepa vozila. Dakle, prelepa vozila najkvalitetnije marke automobila ili te vrste vozila, dakle DAF i Dulevo. Dva vozila koja su nama neophodna da bismo mogli da održimo nivo ili da podignemo čak i nivo naših usluga. Dobro je što nismo morali mi da izdvojimo 20 miliona dinara, već smo to preko partnere i prijatelje iz prekogranične saradnje u jednom divnom projektu koji je vođen preko opštine. Najviše se zalagao Nenad Paunović. Nenad Petrović. Najviše se oko tog projekta zauzeo Nenad Petrović. I eto, mi smo dobili ta vozila koja su nam neophodna, prelepa su, bit će u funkciji naše firme, a služit će građanima i oni će vidjeti valjda taj boljitak kada i ta vozila budu u funkciji. Koja je njihova osnovna funkcija? Osnovna funkcija njihova? Dakle, auto cisternu ćemo koristiti za prevoz vode ako to bude negde potrebno i pre svega i svakodnevno u letnjim mesecima za pranje ulica, a auto čistilica će pored one jedne koju već imamo biti na ulicama, čistiti ulice. Po prospektu jedna ovakva auto čistilica zamenjuje skoro 30 radnika. Imaćemo dve autočistilice, posvetit ćemo jednu, odnosno jednu pustiti u Pazaru, jednu u Tijabari, tako da ćemo duplirati naše aktivnosti i verovatno će higijena, ako ne duplo, ali biti bar za određeni nivo bolje. Pravi novogodišnji poklon. Pa nema lepše, mi smo stvarno presretni, ovo su divna vozila, preskupa vozila, ljudi koji ne znaju šta i koliko košta ta vozila možda ne shvataju, ali su poklon je preveliki i preveliki.